Utakmica Loznica Novi Pazar jako bitna za Lozničane, subota 19 časova Lagator. Pa da, očekuje nas veoma teška utakmica protiv veoma kvalitetne ekipe iz Pazara koja je zadnjih godina u samom vrhu srpskog futsala. Sigurno da ćemo dati sve od sebe da se vratimo na pobednički niz i da pokušamo da ostanemo na prvoj poziciji do kraja regularnog dela prvenstva. Uz navijače sigurno lakše. Naravno, pozivam sve navijače da dođu da nas podrže i da zajedno slavimo pobedu.